Dobroveče, dobrodošli na moj kanal. Podcast Tanjin kod je zapravo prirodni sled nakon istoimenog bloga koji je nastao iz potrebe da sve ono što zapravo jesam, čime se bavim, za što se zalažem, objedinim i predstavim na jednom mestu, ohrabrim, zainteresujem i eventualno time pomognem nekome. Da u okviru usluga koje nudim i radionica komunikacijskih veština i individualnih sesija definišemo problem, osvetlimo ga, suočimo se sa njim. Vi i ja, zajedno, na istoj strani, sa istim ciljem, da problem ostavimo iza nas u prošlosti, a sadašnji trenutak posvetimo lepšoj budućnosti. Da krenemo dalje, mirniji i snažniji. Da zajedno pomeramo granice i radujemo se životu. Tanjin kod, da razgovaramo. Razmenimo mišljenja o problemima koji nas se tiču, koji nas bole, koje smo držali samo za sebe, zbog kojih nam je teško, koje želimo da rešimo. Odgovarat ću na vaša pitanja, kanal će biti interaktivan. Takođe, u vaše ime postavljat ću pitanja svojim sagovornicima i ljudima koji se bave pomagačkim profesijama, psiholozima, psihijatrima, psihoterapeutima, pedagozima, socijalnim radnicima, ali i poznatim afirmisanim glumcima, sportistima, umetnicima svih kreativnih aspiracija. Razgovarat ćemo na temu ljubavi, partnerskih odnosa, tabua, vere, roditeljstva, depresije, anksioznosti, strahova i tako dalje. Predstavljat ću i uspešne ljude iz različitih oblasti, a sa posebnom radošću uspešne kreativne žene. Želja mi je da vama predstavim neke divne ljude koje poznajem i sa kojima uživam u razgovoru, od kojih uvek mogu nešto pametno da čujem i naučim. Takođe da zajedno upoznajemo one koji su napravili iskorake, koji su se otresli bremena prosečnosti, koji su upitani nad svekolikim nepoznanicama, koji probleme pretvaraju u projekte, koji ne žive tek da im dani teku. A možda i baš sa takvima da se čujemo i razumemo. Pišite u komentarima, postavljajte pitanja, predložite teme i sagovornike. Unapred se radujem svakom dobronamernom savetu i sugestiji. Po Tanjinom kodu zakoračimo u ovu avanturu, a ja ću vas zamoliti da pritisnete crveno dugme subscribe u donjem desnom uglu ekrana i zvono pored njega. Hvala.